Reste mi, taj trenutak kada ste videli da je tako, ja mislim da je to najteže, najbolnije od bilo kakvog obnavljanja i ne znam čega. Tako je, tako je. Nemam reći. Sve to boli. Kažem vam, to je bista od strica, pa je poginuo i njegov sin i za njih nema niko. Moja je obaveza, šta da kažem. Pa dobro, ko da štiti, šta vam je policija rekla? Policija kaže još ovom čoveku iz komunalca koji je bio prisutan ovde da treba da oni imaju čuvarsku službu ili da imaju videonadzor koji bi alarmirao portira u komunalcu. U takvim situacijama? Tako je. Sva čudna dešavanja, kretanja noću, onda bi trebalo na hiljade kamera da se postavi. Policija je našla veoma brzo. Oni imaju evidenciju ko to radi, pretpostavljam. Tako je, oni su našli tog čoveka još sutradan. Međutim, to je socijalni slučaj. Bolestan čovek, tako da od tog čoveka mi niti možemo da naplaćujemo štetu, niti... Baš je to... Devojčica je tu, baka ima... Smem da je snimim? Da, da, što mi je. Baka je danas... 4 meseca. 4 meseca. A Micić je bio ovde. Tu mu je bilo to. Znaju njega Piroćanci, on je bio golman, igrali smo zajedno u Radničkom. I šta sad dalje? Dalje ništa, ja sam bistu odneo na popravku. Možda bi bilo drugačije ako bi se groblje bolje ogradilo. A šta, treba bodljikavu žicu da, ili visoku ogradu? Pa ne, i to nije rešenje. Ipak po meni su te video kamere, video nadzor, najbolje rešenje. Ako već ne može tu da bude čuvar noću. Da, jedan čuvar, zamislite, njih pet dođu i onda ga prebiju. To je rizik svakog posla, ali...